Morao sam ovo da vam pošaljem. Tu sam negde na 8-9 km prema Planinarskom domu. Vozite izuzetno oprezno. Samo na nekim mestima postavljeni su oni ljudi koji zastavicama regulišu saobraćaj. Međutim, ima mnogo krivina i dosta nekih delova na putu gde se apsolutno ne zna da li neko ide sa one strane ili ne. Evo, pogledajte. Veoma se slabo vidi ako krećete prema Planinarskom domu ili dalje. Vodite računa kako vozite. Budite oprezni. U sve to, put je u izgradnji i evo kako izgleda.